Dobrodošli u 511. izdanje serijala Dođite na stadion. Pričat ćemo malo o epilogu Đokovićevog slučaja na Australian Openu. Negde ono što smo u prvoj emisiji koja se bavila ovom temom najavili, desilo se do posljednjih detalja. Umjesto da mudro eskivira i sačeka da na normalan način nastavi ovu kalendarsku godinu, forsiranje ovog Australian Opena moglo bi ga koštati praktično kraja karijere ukoliko odluči da se ne vakciniše. Pa ćemo negdje izanalizirati ko je otac ovog fijaska i šta Novak Đoković treba da nauči svega ovoga kako bi mogao da se spase od apsolutnog sloma koji mu se desio u roku ne dužem od dve nedelje. Također, desio se taj referendum koji je pokazao ozbiljne znake propasti vlasti Aleksandra Vučića, gubitak u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, i to debeli gubitak, očigledno šticovanje tih rezultata tamo gdje nije bilo posmatrača, pa tamo gdje ima posmatrača ovih opozicionih tu je egal, tamo gdje ih nema tu je 95% bilo za i tome slično. Aleksandar Vučić zna koliko ga ljudi realno podržava i ovo je jedan od onako vrlo važnijih parametara pada njegove vlasti, nekoliko povlačenja pred pritiskom sa ulice, sada i ovaj šamar na referendumu, nekoliko dana neće da se oglašava, nego će da tihuje, nudi svom trustu mozgova tamo u naprednoj stranci da oni vode stranku umjesto njega, naljutio se. Kako će to sve da utiče na njegove kadrove u Crvenoj zvezdi i Partizanu i šta nas čeka u ovoj 2022. godini, to će biti taj drugi deo priče nevezan za ovu Novakovu tragediju. Pre nego što krenemo dalje, želim da vas pozovem da kao gledaoci ove emisije podržite rad Fondacije Isaija kupovinom ovih suvenira. Tek ćemo ih dobiti u četvrtak. Generalno, od uvek je bila ideja da gledaoci kupovinom ovih suvenira sa Isaijinim likom podrže rad ove fondacije. Mi smo, nažalost, ili na sreću, ja mislim na sreću, zbog velikog broja prijavljene dece, suspendovali potpuno prodaju ovih suvenira i praktično sve suvenire poklonili deci. Imamo na listi čekanja petoro dece kojima ne možemo pošaljemo, čekamo da ovi ljudi naprave te suvenire i taj sajim poklon, taj ranac i sve ostalo, pa bi negdje u četvrtak to poslali. Pa bih želeo da vas zamolim, vas koji ste redovno podržavali rad ove fondacije, da pomognete. Ovo je nešto što se dešava, kažem, jednom u 4-5 mjeseci. Praktično, ovoga puta je došlo malo brže zbog ogromnog broja dece koja su se prijavila. Pa ako možete, ako želite, ima tu i šolja, ima tu i kačketa, ima tu i kišobrana zanimljivih, ima tu raznih stvari. Pa ono što mislite da može, da vam bude zanimljivo, ako želite da imate na neki način udeo u radu ove fondacije na jedan kvalitetan način, želim da vas pozovem da prijavom na mail isaija@danas.tv kupite neke od ovih suvenira i podržite rad ove fondacije. To je to za ovaj uvod. Dobrodošli u 511. izdanje serijala Dođite na stadion. Sada je vrijeme za naš redovni komentar. Novak Đoković je napravio nešto što onaj komu želi dobro mora da okarakteriše kao ogroman poraz, a onaj komu želi da propadne, on će ga hrabriti i ubeđivati da je on nekoga pobedio, da je zbog ovoga što je se desilo u Australiji sad on neki ponos,
On je ponos zbog toga što je najbolji teniser svih vremena i što je najbolji individualni sportista ove zemlje svih vremena. Duže vreme on postaje u svemu što nije njegov osnovni posao jedna velika sramota i onaj komu želi dobro, na to će mu skrenuti pažnju. Ako se izmaknemo malo iz ove, ima ono na engleskom echo chamber, znači ono kao skup istomišljenika koji kreira neku vrstu kupole ili komore, da ne vidi šta se dešava van te komore, pa uđete, znači, znate ono, skup istomišljenika, kad se sklonimo iz skupa istomišljenika okupljenih u ovoj zemlji i pogledamo malo s polja, doćete do vrlo poražavajućih činjenica vezanih za ovo što se Novaku desilo i da sama vakcinacija je najmanji problem koji on ima. Problem je u tome što, za razliku od jedne nestvarne, gotovo nadljudske stabilnosti psihičke na terenu, jedne nadljudske snage i oštrine, jedne predatorske preciznosti, nekako kao dr. Jekyll i Mr. Hyde, Novak Đoković van terena je sušta suprotnost onome što je na terenu. I kada sagledate broj grešaka napravljenih u ovom procesu, ulogu porodice koja je postala uporediva sa ulogom Damira Dokića u propašćavanju karijere svoje ćerke Jelene Dokića, ako se iko seća da je živala nekad Jelena Dokić i da je trebala da bude velika teniserka i da je njen otac tvrdio za sebe da je veći i važniji od Svetog Save, da je i tako dalje, razumete, pa je to onda nestalo i nikoga se više ne seća. Od tih vremena mi nismo imali jedan takav niz pucanja u sopstvenu nogu od ovoga što smo ovde videli. Da li je tretman australijske države prema Novaku Đokoviću civilizovan, uljudan, normalan? Ja bih rekao nije. Da li je to nešto lično vezano za Novaka Đokovića? Ja mislim da nije. Pogledajte kako se proveo Eminem, na primjer, tamo. Pa kako se provela devojka Johnnya Deppa kad je htjela da dovede privatnim avionom kučiće neke, a nije ih prijavila tamo i tako dalje. Dakle, oni imaju određenu vrstu kaprica da pokažu onima koji su bogati i moćni, a pokušavaju da ne poštuju pravila, da za njih pravila važe. I kad pogledate dosije te zemlje, dakle, Novak Đoković je jedan u nizu ljudi na kojima se oni oštre kad im se nameste, a Novak Đoković se baš namestio. I komu želi dobro, taj će mu to reći. Da ti ne možeš da napraviš takvu vrstu nebuloze, da prijaviš da si pozitivan, da izobjavljuješ na svojim društvenim mrežama jedan, drugi, treći, četvrti događaj nakon toga i da ti očekuješ da to niko neće da postavi kao pitanje, još pre nego što kreneš tamo, najaviš im se i kažeš evo dobio sam medicinsko izuzeće, evo me dolazim, i dok je on doleteo do tamo, ta čorba je bila skuvana, ovi su svi bili informisani tamo šta ih čeka i tome slično. Jedan od ljudi koje jako cenim i poštujem, advokat Peđa Savić, koji je bio govornik i na konferencijama i jedan čovjek koji, ovako, verujem, jako se dobro razume, napravio jednu vrlo briljantnu pravnu analizu toga šta je pravni tim Novaka Đokovića uradio u tom celom procesu, da je to neko sredstvo koje se zove injunction ili kako već, dakle, kojim je moglo da se traži zabrana deportacije do završetka procesa koji je mogu onda da traje do marta meseca i tome slično. Ne, oni su išli na ishod što pre i tome slično. Dakle, puno nekih grešaka. To da Novak Đoković, ako već ima te stavove, na sudu neće da izađe i da kaže ne, ja nisam antivakser, ne, ja nisam ovo ili ono, nego umjesto njega govore advokati, oni kažu ovo nije, ovo jeste. Njega kad sudija pita imate li šta da kažete o svojim stavovima, on kaže nemam ništa da kažem. To obara tu celu priču o njemu kao nekom junaku, kao čoveku koji ima čvrste principe i tome slično. Ti ako imaš te principe, dođeš i kažeš vidi burazeru,
preležao sam koronu, smatram da mi ne treba vakcina, smatram da je imunitet od preležavanja korone jači od imuniteta koji donosi vakcina i tome slično, staneš iza svojih uverenja i onda bi te neko još i poštovao. Dođeš na sud i nećeš da staneš iza svojih stavova, nego ćutiš. I u toj analizi Peđa Savić kaže, uloga advokata je bila da ubede svog klijenta da kaže da nije antivakser, da je plaćao vakcinaciju igračima, drugim i tako dalje, ili da objasni svoj stav na način koji će dati sudiji i tom sudskom veću, troje sudija jednoglasno ga je izbacilo i tako dalje, neki materijal na osnovu čega mogu da rade. Ovako mi smo dobili neku vrstu, razumete, priče koja je poslužila ovde za raspaljivanje anti-australijskog raspoloženja, oni evo nisu živi zbog toga što ih svi ovde mrze i tako dalje, boli ih uvo za to šta se o njima misli u Srbiji, naše ljude koji žive u Australiji neće baš boleti uvo, jer će jedno od tih vrlo negativnih, jedno od negativnih posljedica koje će ostati iza ovog cirkusa biti mnogo teži život naših ljudi u Australiji. Novak se vrati u Srbiji, a veliki broj naših sunarodnika će ostati sa posljedicama svega ovoga. I zato onaj komu želi dobro mora da mu skrene pažnju na to da je svoju karijeru doveo u potpuni ćorsokak, da je dozvolio polu svetu različitim nadrilekarima, različitim magovima i vračevima da ga dovedu u situaciju da mu se ceo svet smeje, da mu kolumnista Bilda nabraja njegove totalno neverovatne, razumete, bizarnosti šta radi, nešto igranje oko drveća, boginja Gana, ne znam, razumete, ludilo jedno totalno, Nestorović koji govori o lavljem genu koji Srbi imaju pa su otporni na koronu. I onda dođe ono što sam vam rekao, da tim svojim proterivanjem na silu u jednoj polarizovanoj zemlji svoje nevakcinacije, umjesto da vidi gde ide, da kaže batali taj jedan turnir, imam još tri sljedeća, tiho, i onako veliki broj medicinskih stručnjaka ukazuje da bi ovaj omikron ovako koji se vatreno širi, a ima dosta slabije simptome, mogao biti neka vrsta kraja ove pandemije, i umjesto da mudro odigraš tu celu priču i ako ne, baš ne želiš da se vakcinišeš, sačekaš i tiho, otkažeš to i odeš u Pariz, on je sada raspalio sve protiv sebe i ono što sam vam rekao da će da se desi, dešava se. Roland Garros neće dozvoliti nevakcinisanima da igraju. US Open neće dozvoliti. Wimbledon neće dozvoliti. Ni ovi međuturniri američki u Ameriku ne možeš sada da uđeš ako nisi vakcinisan. I ono što je on hteo da postigne, da pokaže u redu, pravo na slobodu je jedno, ali paradiranje protiv vakcinacije je nešto sasvim drugo, a ovo se pretvorilo u paradiranje protiv vakcinacije. U poruku da su svi koji su se vakcinisali manje više budale. To je tako ispinovano. Ljudi koji su došli da podržavaju Novaka Đokovića su ljudi koji, razumete, njega ne podržavaju zato što nužno smatraju da je ta procedura australijska čitav cirkus što jeste ili tome slično, nego ga podržavaju zato što oni od početka tvrde da nema pandemije, ovo sve što Nestorović je žvako ovde, ma da je to najsmešniji virus na svetu, ma da nam ne treba ni vakcinacija, ma da ne treba nam ništa i tako dalje. Razumete, to je ta priča. I umjesto da mudro odigra tu priču i da shvati da ne možeš ti da nateraš neke države da se tek tako odreknu. I sad gledate Francusku koji su izbori, evo ga, preko noći su promenuli ovo. U Americi nema potrebe da se priča, nema potrebe da se prilazi tamo. Tamo turista ne može da uđe ako nije vakcinisan sad. Ja nisam vakcinisan, ne idem u Ameriku. Kad budem bio vakcinisan, ako budem odlučio da budem vakcinisan, ili ako ova pandemija stvarno padne, kako ovi sad pričaju da će da padne nakon ovog omikrona, daj Bože da to bude tako, idem ponovo u Ameriku, idem putujem i tako da, razumete me? Se zove socijalna inteligencija, vidiš gde ideš. Ode ti sin tamo u ekstradicioni pritvor, ti vređaš premijera države u čijoj ekstradicionom pritvoru ti je sin. Ko to radi? Kakav je to čovek?
Dođeš, mislim, napraviš još šta, on sad će ovaj Scott, premijer, da se sklupče i da kaže, uuu, pazi, Srđan. Scottina sam, jel tako? Razumete, političari sujetni, političari pred izborima, političari na ivici snaga, pola naroda protiv njih zbog mera koje provode, ne smeš da izađeš da kažeš, evo, nemoj da se vakcinišeš, ne smeš i da tvrdiš da je vakcina taj srebrni metak kad nije, i na to dođeš i kao bizon guraš, guraš, pa pobedio si Australiju, pa ćemo 10 će da osvoji, vidjet ćete vi šta će da osvoji 10. Evo sada jedan, drugi, treći, četvrta, peta vrata se zatvaraju, Lacoste hoće da zatvori sponzorstvo, razumete li, mislim, jednostavno samoubistvo u 2 nedelje. I komu želi dobro, on ga neće tapšati po ramenu i reći to, nole, care, napred u ambis. Ko Telma i Louise, ono, sedi u kabriolet pa trči u Grand Canyon, nema veze. Nego zakoči, druže, ej. Razmisli. I sad je, razumete, ono, gotovo me poslu, mane nema. Sada on, ja ne vidim šta možda uradi sam da se vakciniše. A kad se bude vakcinisao i ako se bude vakcinisao, on će onda postati najveći promoter vakcinacije, primjer kojim će ovi da mašu i tako dalje. Razumete, umjesto da dođeš, da ne budeš ni zastava vakcinacije, ni zastava antivakcinacije, budeš mudar i kažeš u redu. Ne ide. To je zemlja koja Eminemu zabrani 10 godina da drži koncerte, da ne bi kvario omladinu tamo pesmama o drogi, nasilju i ne znam čemu i tako dalje. Zabrne, nema koncerata za Eminema. Marš. Onaj snima Pirate sa Kariba, tamo u Australiji, Johnny Depp, dođe mu ženska i donese mu kučiće, kućnog ljubimca, marš napolje. Takva zemlja. I ne, oni će da padnu mrtvi kad vide da je Novak Đoković i njegov tata Srđan, ako zagrmi iz Beograda, oni će se sklučati, oni rogove pustili, razumeš, ono, to je čista zloupotreba, ceo proces je ono u fazonu, a to Peđa Savić naziva faraonska ovlašćenja. Ministra, brate, mili, pa to... Šta? Vučiću neko da kaže da je Scottina. On bi objavio rat. On bi podigao avion. On bi poslao Vulina da se digne u vazduh. U znak protesta. I cela priča ovdje, Olimpijski komitet, Boža Maljković... To je upliv, kaže, politike u sport. Božo Maljkovića Vučić postavio, ne da se koliko falsifikata ima kad je divac odlazio, šta su radili da naprave fotorobot, da on, mimo bilo kakvih propisa, postane predsjednik Olimpijskog komiteta. Zemlja sa najvećim uplivom politike u sport. Zgražava se nad Australijom, evo kako se meša politika u sport. Zemlja koja nema, Severna Koreja nije zemlja u kojoj se politika meša u sport toliko kako se meša u Srbiju. A mi se ovdje u Srbiji zgražavamo nad Australiju. Pa taj Scott, premijer Australije, ne odlučuje ko je predsjednik fudbalskih klubova, ne odlučuje ko je predsjednik košarkaških klubova, ne odlučuje ko je selektor reprezentacije, ne odlučuje ko je prvak u fudbalu, ne odlučuje ko je prvak u košarci, ne bavi se time uopšte. Njegovu odluku neki sudija može da poništi. Ovu odluku sad na kraju donelo je veće od trojice sudija jednoglasno. Dakle, nije doneo ni Scott, ni bilo ko drugi. A sve zato što, razumete, vi morate dođete, stavite prst na čelo i kažete da li ti nekome želiš dobro ako ga hrabriš da srlja dublje i dublje u celu ovu priču. On govori, razumete, ne sa ciljem da ja sad njemu... pristajem na muku sa ciljem da neko dođe ko će do njega da dopri da kaže sine vidi kakva bre gana boginja zemlja, o čemu ti pričaš bre, ej sine, sti hrišćani, šta si ti bre, kakva gana, kakvi lavlji geni, čoveče Boži. I sad su ga izvukli, izlistali ga levo, desto i sad, ono, Djoko u eko, znaš, ono, kao, ej bre, i ta neki Lacoste će da bude šta, Lacoste će da, normalno ljudi sad zovu i tako dalje, i sad to više nije ni važno, umjesto Lacoste-a bit će Kinezi, bit će, ne, nije više to važno, pare će da dođu i da odu, on je zaradio para toliko da može da priušti sebi 100 miliona da izgubi.
Problem je što ti umesto da učvrstiš svoj status koji si na terenu izborio kao najveći teniser svih vremena, da ugasiš ove sve ostale, ti dođeš i samo ubiješ se za dve nedelje zbog toga da bi na silu igrao na jednom turniru. I ja sad treba da pokažem da sam za njega tako što ću garem to o care nove. To, idi sad i u Pariz, a tvoj tata neka kaže da je Macron, ne znam šta. Peder. Pa će i Macron da se savije, tebi će Macron da ti zabrani da uđeš u Francusku. Si to nekako dođeš i kažeš, vidi, stani druže. Ako ti želim dobro, želim ti da sagledaš gde ideš, čoveče. Od nekog promotera Srbije mi sad ispado smo ovde neki zverinjak, neki Boratovi sunarodnici koji igraju oko drveća, koji ne znam šta, plaše se belog luka, hodaju bosi po piramidama. Razumete? Koje vrednosti, ja vam sad kažem, umjesto da kažeš, vidi, ja sam ambasador ove zemlje, ja idem nekom sredinom, ja ne idem nekim ekstremima. I ako ideš ekstremima, ti ljudi koji su uspešni, oni to drže u svojoj privatnosti. On svoje ekstreme, svoje nebuloze deli sa svetom, smeju mu se svi. I ovi oko njega kažu, ma super, samo napred. I sad, evo, došlo je 500 ljudi na aerodrom, ovi su tamo na ovom Beogradu na vodi, rekli, ti si ponos. Vidi, brate, oko pobjeda Srbije nad NATO-om 99. Znate, tako. Tako ispada i ova pobjeda. Koga je on pobedio osim samog sebe? I na kraju će da bude da će morati da se vakciniše, jer neće moći digati tenis. Inače ih je razbio, razumete? Inače, bacio Australiju na kolena. A to da je Australija onako, ono, da li je to ispod ekvatora, pa to malo što su dole, down under, pa da to utiče na neka gravitacija okrenuta na stanje tamo glava i tako dalje, nisam siguran, nisam bio. Moj stric živi u Brisbaneu, rođeni stric, znači rođeni brat mog oca, Ljubo, zvani Bob. Razumete? Takva zemlja. Ali when in Rome, znate ono, kad si u Rimu, ponašali se kao Rimljani. A ne kao da će sad oni da postanu Vučićeva Srbija u kojoj svaki zakon i svaki propis možda se poništi ako se predsednik ujutru probudi i misli da je to u redu. To su malo drugačije zemlje. I zato onako vrlo, vrlo važna faza u narednih, ne znam, razumete, on je sebe sad sveo na to da on ili će da se vakciniše ili neće više igrati tenis. On može ili da to uradi, a kažem, apsurd da je veći, evo sad jedan, drugi, treći stručnjak, čak vidim i ovde domaći, neki govore o tome, da ovaj eksplozivni rast ovog virusa koji očigledno nema toliki procenat hospitalizacije i ozbiljnih slučajeva, jeste ta neka stepenica koja bi mogla ukazivati da sledeći posle omikrona će biti praktično sezonski grip. I da je ovo neka vrsta finiša pandemije i u samom finišu pandemije Novak Đoković i njegov otac oni opali sebi ne metak u nogu, nego metak u glavu. I ja sad treba kažem, zarad nekog patriotizma, to care, bravo, samo napred. Telma i Luiza. Kraj filma. Idemo, uvatimo se za ruke i gas, 200 na satu, u kanjon. Lepo zvuči. Samo nije lepo biti u tim kolima, znate. Lepo je to, onako, poetski je to gledati sa strane. Ako nekome želiš dobro, kaži, vidi burazeru, zakoči, okreni se, pa nazad jedno 5 kilometara. Ako si najbolji svih vremena, ponašaj se kao, ono, kao da si to. I onda postavljaš pitanje, sad u nekoj budućnosti on se kandiduje i postane predsednik. Na šta bi mi ličili, bre? Pa mi bi bili, bre, dom za vešanje. Pa ko bi nam bio ministar zdravlja? Na šta bi nam ličio obrazovni sistem? Kakve bi mi cirkuse imali u ovoj zemlji, recimo da u nekoj budućnosti on postane predsednik, pa sve te nadri lekare i sve te neke vračare postali na funkcije po Srbiji, pa ovaj Vučić bi izgledao kao Abraham Lincoln u poređenju sa tim stanjem. Na šta bi ovo ličilo?
Tako da, ako ovoga ne opameti i ne obavesti o tome da on ima obavezu da ovu zemlju reprezentuje, krajnje konzervativno, krajnje sredinom, krajnje, razumete, ako si gore, da ne talasaš ni levo ni desno, a kamoli da letiš kao jojo, ono, od piramide do piramide, od Gane do Svaroga, razumeš, mislim, jednostavno ne ide uz taj status i ogromna stvar je ovo što je sada se desilo i posljedice toga ćemo videti. Posljedice toga ćemo videti. A to nacionalno hrabrenje, to bravo, bravo. Ja da sam mu najveći neprijatelj, ja bi sad održao jedan vatreni govor i rekao bi mu, Nole, sad napredi u Parizu, uradi to sljedeći put. Isto tako. I tata će da napravi miting ispred Skupštine Srbije i ima da ga uhapse u Parizu, neće da ga puste posle. Razumete? Svi i voda do grla, ono, narod na ulicama. Ja kažem, prošlog leta bio u Parizu, bre, ne, kažu, zabrana američkim državljanima, turistima, nemoj dijete u centar grada, demonstracije, tuku se sa policijom zbog COVID certifikata koji su tad uveli prošlog leta. I sad ćeš ti da uđeš ovdje i da napraviš to isto što si napravio u Australiji, u Parizu, pa ja sam to rekao napred, evo danas objavljuju. Kakvi, bre, ej. To što ovi što organizuju turnire, kažu, dođi, Nole, oni se ne pitaju ni za što. Misliš da se ovaj Australijan Open upitao, pa onda se, on koliko se pitao, on mu i dao da dođe. Ali ovi mu ne daju. Jer je on to napravio javno, on objavljuje slike prema što polazi, on se hvali svojim medicinskim izuzećima, to čuti da uđe u Australiju, da igra tenis i da ne, razumeš, da ne privlači pažnju na sebe. Sve to gomila nekih grešaka i na kraju, imate li gospodine Đoković na sud da kažete nešto svojim stavovima o vakcinaciji? Nemam. I što si onda to radio sve, ako nemaš, ako imaš neke stavove, bar ih brani, pa da čovjek razume da ih imaš, nego ništa. Onako, mislim, ne volim da budem naknadno pametan i ne volim što sam bio u pravu. Ali ispalo na kraju gore od onoga što sam rekao, gledajte prethodne emisije, gledajte prvu emisiju, ono, kad su slavili njegovu pobedu nad Australijom. Ja počinjam se plašim samog sebe, koliko sam upravo. Razumite? Postaje mi strah me, koliko sam upravo. Aleksandar Vučić, kao što sam vam rekao, doživljava poraz za porazom. Nakon podvijanja repa oko ona dva zakona, kad je narod izašao na ulice, podvijanja repa, evo sad će Rio Tinto da on otera iz Srbije. Došao je ovaj referendum. Izašlo je 30% ljudi, ali svakome je jasno da ti rezultati govore o kraju te vlasti, o gubitku podrške, o tome da je narodu dosta njegovog zuluma i njegovog ludovanja. Kad neko tako debelo izgubi u Beogradu, Nišu i Novom Sadu, dakle tri glavna grada u zemlji, i to u okolnostima u kome su ljudi koji su trebali da glasaju za da organizovano izvođeni na izbore, na referendumu, ovi koji su glasali protiv, ni na koji način nisu bili organizovani, tih je ko na bilo koji način zvao da izađu. Bile su neke televizijske emisije, ozbiljne kampanje nije bilo. Nije ni čudo što je on izazvao taj tantrum tamo. SNS je duboko podeljen iznutra, on to više ne može da kontroliše. Tu taj Mića koji je napravio štetu od milijardu evra u EPS-u i Zorana Mihajlović, Nebojša Stefanović i Đuka, tako, razumete, 1000 unutrašnjih derbija traje, onaj Mirović i onaj Vučević, kako zove, gradonačelnik Niša i onaj pokrit. Razumete? Dva naprednjaka, tri struje. Razumete? I Vučić koji je skupio taj svoj catch-all, razumete, tu stranku i ne može to više da kontroliš.
I kad pogledate te nelogičnosti, to da znate, gde god ima posmatrača, to je mrtvi egal, 5 do 10% razlike gore ili dole, tamo gde nema posmatrača, sve 95% za i 5% protiv. Apsolutno je jasno da tih, ne znam, 30% mesta, ako bude se našao način da se pokrije, Vučić ne može da pobedi nikako. Ili može da pobedi tako da ima neku tesnu većinu i da tih 15 malih struja unutar te stranke će dobiti zeleno svetlo i ucenjivački kapacitet da počnu da se oni odvajaju, da oni počnu da se dele unutra i da taj catch-all postane ono što je postala Demokratska stranka, bivša catch-all Demokratska stranka, 15 stranaka sad je nastalo iz te jedne stranke i to je otprilike to. Šta to znači za ljude koje je Aleksandar Vučić postavio u Zvezdi i Partizanu, ne treba biti previše pametan. Oni će podeliti sudbinu sa onim koji ih je doveo. U Partizanu, u fudbalu, to ima jedan onako apsurdni veleobrt. To su ljudi koji su se većim delom Vučićeve tiranije odupirali, trudili da minimiziraju pogubni uticaj Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je svim polugama vlasti pokušavao da ih skine, a onda su odlučili da se prodaju, da se predaju, da podlegnu lažnim defetističkim idejama, da ako ne možeš da ga pobediš, pridruži mu se, bolje da mi budemo u Partizanu nego Ostojan Ilović i slične laži. I na kraju i Vučević i Vazura i Lijev i svi ti ljudi koji su godinama pod strašnim okolnostima nosili borbu protiv jednog tiranskog režima, sve su to poništili. 20 litara mleka krava koja je dala i ritnula nogom i prosula, to je uprava fudbalskog kluba Partizan. I kad su dozvolili da se Savi Miloševiću skine glava, da Partizan umjesto da proda dva igrača i da ostane ekonomski nezavistan od Aleksandra Vučića i njegove milostinje, on pristane na te trule kompromise, na prodaju za trećinu cene Sadika i za trećinu cene mladog Stevanovića. I ovo zaglibljivanje sada pod ovim Vučićevim trenerom, finansijsko satiranje, zakopavanje u crnu zemlju, to je ta ironija sudbine koju će oni morati da podele. I kad bude tonuo doktor Zvezdan Terzić, kad budu tonuli i Čović i Ostojan Mijailović, sa njima će tonuti i Vučelić i Vazura, i oni će podeliti sudbinu tog režima koji se upleo kao pile u kućine, unutrašnje sukobe, spoljni pritisci, gledajte ovo, u Bosni šta se dešava, Republika Srpska, Dodik, dakle ti si se trudio da tom verbalnom gonorejom, tom agresijom, to Vučićevo, šta vi meni možete, ja ambasadorima pričam, ovam, onamo, i on je dovoljno čačkao to glava, on je dovoljno bockao mečku, razumete, dok mečka se nije probudila i krenula na njega, i sad šta ćemo? On je bacio 4 godine pod Donaldom Trumpom, on se Donalda Trumpa setio, ne znam, u 3. godini njegove vlasti, do tada je čekao da se zaboravi da je podržavao Hillary Clinton na izborima. Došla je vlast nova koja nije sklona ni interesima Srbije, ni srpskog naroda, posebno ne njemu, takvom. I sada, razumete, sankcije, pritisak, čuda. On šeni pred Kinezima, šeni pred Rusima, ispada jedini kojih se ne boji, to su Amerikanci, sad su Amerikanci odlučili da mu pokažu da ima da ih se boji više nego Rusa i Kineza zajedno. Oni su bili, ono, ima izraz benevolentni, gotovo ravnodušni, on priča, oni ga nisu čak ni ozbiljno uzimali do tačke kad se pokazalo da on razume samo jezik sile i na kraju taj jezik sile on i dobija. I on je uvalio, ja mislim, da pola problema koje sad Dodik ima u Bosni imaju direktno veze sa divljanjem Aleksandra Vučića. I to je sad radikalizovano, to sad odlazi van granica,
potpuno onoga što možeš da kontrolišeš i zato, razumete, ceo taj koncept Vučićevskog upravljanja srpskim sportom doći će na naplatu. I zato, kažem, je bizarno da neka država se sad zgražava nad Australijom u kojoj se, eto, mešaju u politiku, u sport političare. Kad smo mi dobili diktaturu u kome se on ne meša u sport, on se meša u sud, on se meša u sve, se meša. U energetski sistem, u zdravstveni sistem, da li se vakcinišemo, da li se ne vakcinišemo, da li ima mera, da li nema mera, sve. I svi ti kvislinzi, svi ti, da kažemo, kadrovi, nažalost, povući će sa sobom i Zvezdu i Partizan u finansijski slom pre svega i postavlja se prosto pitanje sa kojim stepenom zaduženosti Srbija ostaje nakon Vučića, to je prvo pitanje, i tako zadužena i unesrećena zemlja, hoće li biti u stanju da na bilo koji način spreči bankrotstvo Zvezde i Partizana u praktično svim sportovima. Zemlja koja ima neke finansijske resurse, možda bi mogla da spašava ta dva kluba, zemlja koja će se ostaviti u dugovima da neće moći da plati svoje osnovne funkcije. Zemlja u kojoj je čovek došao i deli 100 po 100 miliona evra kao da je Deda Mraz. Iz kredita. Ne iz neke zarade i nekih čuda. Hoće li ta zemlja, evo, da postaviš Delije sa severa da vode zemlju, hoće li oni moći da spasu Zvezdu od dugova koji će ostaviti dr. Zvezdan Terzić? O tome da neće biti nikada političar u ovoj zemlji spremnog da mrdne malim prstom za Partizan. Navio on za Partizan i ne navio, u to možete se kladiti. To se svodi na to, hoće li na vlasti biti neko ko će Partizan ostaviti na miru, ili ćemo dobiti ovakvu eksternu formu vlasti u kome imate pravi desant i pravu invaziju na Partizan. I to je ono što Partizan može dočekati. Daleko bilo da dočeka Partizan nekog političara koji je spreman da Partizanu pomogne ovoliko. Nego i onaj što kao navija za Partizan, on puca penale na Zvezdinom stadionu, na Partizanom stadionu nije došao nikad. Ime navijači Zvezde priče, šta je bilo pod Tadićem? Pa bilo je. Pljačka Srbije, pljačka rudne rente i davanje 5 miliona evra godišnje Zvezdi. Da mu ne viču, ubi se, bori se. Tako da se polako sve to sklapa, porazi Aleksandra Vučića se gomilaju i dolazi vreme kada će ne samo Vučić, nego i svi oni koje je Vučić nagrađivao za satiranje sporta u ovoj zemlji, sve te korumpirane medijske pudlice koje su na krilima vlasti došle do elitnog nivoa osionosti, da ljudima prete, dođi da se bijemo, dođi ovamo, dođi onamo, dođi levo, desno, pa kad tako dođeš sa 500, 600, 700 ljudi, ti kažeš dođi da se bijemo, najgore uvrede i tako dalje, kako će taj da hoda ulicom kad mu pokrovitelj padne? Kad tih 500, 600, 700, 800 ljudi kojima je rekao da mu puše, da ovo, da ono dođu po njega. Sve su to stvari koje neminovno čekaju te bedne izdajnike koji su pod okriljem vlasti poludeli, mislili da im niko ništa ne može, da mogu da psuju, da vređaju, da otimaju tuđe, da rade šta hoće dok ne dođe vreme za obračun. A obračun je kao kad dođe, znate, konobar pa kaže šta smo mi ono jeli, koliko to košta. I kao i svaki put, padne neki režim, padne taj koji je predstavljao režim, a uglavnom najgore prođu ti pacovi, ti koji su mislili da su neuništivi, ti koji su mislili da su Bogom dani, da pljačkaju i otimaju ono što im ne pripada i da pljuju one koji su časniji, moralniji i bolji ljudi od njih. I to je ono što nas čeka. Na izborima, posle izbora, potpuno je tehničko pitanje. Aleksandar Vučić nema većinu.
može da je namakne kupovinom ovako i onako. On ne može da održi rogove u vreći. I da li će on pobediti na izborima pa se posle toga ta stranka raspasti? Ili neće moći ni na izborima da pokrade dovoljno da pobedi? To je tehničko potpuno pitanje. Gledajući šta s polja ide, pametan čovjek se ne bi ni kandidovao, pobegao bi. Zumeš, seo bi sad na avion i pobegao bi. Ali može li Vučić da pobegne? Ili je za bekstvo već kasno? To je to ključno pitanje naše budućnosti, ključno pitanje toga sa koliko problema, sa koliko peripetija, sa koliko žrtava će ta smena vlasti se desi u Srbiji, hoće li se desiti mirnom izbornom procedurom, nekontrolisanim uličnim protestima, nekom vrstom sukoba između dve podeljene grupacije ljudi na ulicama. Vi gledate ovdje, čovjek vozi na haubi čovjeka 20 metara i ovaj kaže, vidi, ovaj budala lažov, nije mu ništa. Policajci ne privode ga nigdje, razumete? To je već predvorje građanskog rata. Kad ti možeš kolima da voziš čovjeka na haubi 20 metara i da te ne pozove policija, da te ne uhapsi, to je otprilike početak rata. Sljedeći put taj treba da ima pištolj i da ga on vozi na haubi, da mu puca kroz šofer šajnu. Ne znam šta je sljedeće. Ako mi nemamo policiju koja te stvari rešava u jednom društvu, onda će ljudi na ulici da se vozaju po haubama, da pucaju jedni na druge, a to se onda zove, znate, građanski rat. A kome normalnom treba građanski rat? Ili nekome možda treba? Da bi u tom nekom sukobu koji treba da se ovdje napravi, mogla da se sakrije najveća pljačka države Srbije i srpskog naroda u njegovoj istoriji. Te izgleda treba dići u vazduh sve ovo, kako bi se sakrilo koliko smo zaduženi, šta je sve u ovoj zemlji poklonjeno Kinezima, kome je sve sa istoka i sa zapada poklonjeno šta u ovoj zemlji, sve to izgleda treba da se digne u vazduh tako što će ljudi da se biju po ulicama, da jedni druge gaze kolima, dok će onaj koji je te sukobe napravio da pokuša da šmugne na vreme, vrlo neizvesno je to. A još neizvesnije je koliko će moći da šmugnu ovi njegovi mali pacovi koji su za sitne pare prodali dušu đavolu i koji će morati da plate za svoje učešće u uništenju ne samo srpskog sporta, nego i Srbije kao normalne države. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom 511. izdanju serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno.